brdo, pa ono, pogledajte. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam novinar Pavunović. Znam ja si. Da. Kažite mi šta se desilo. Pa šta se, od velika kiša i sve skliznulo. Na ovu stranu? Pa da. A na koridoru? E pa za koridor ne znam. Ja održavam ovaj puta. I tamo ima isto, tamo još gore bilo. Ima. Hm? A nešto ima. Vjerojatno. A ko radi ovo? SCP Niš. Bravo. Sa ove strane bilo.